Nastavljamo program emisije Dunavsko popodne. Sa nama danas u studiju jedna divna gošća, dama Suzana Mladenović, koja je vozač javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad. Ona je jedna od pet žena koja voze autobuse u našem gradu i možemo reći da svojim poslom, svojim primjerom razbija sve stereotipe na podelu žensko-muškog posla. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako je biti žena vozač u gradu? Pa ovako, žena vozač još uvijek neobično kod nas na našim prostorima, ali za mene lično uspešno, da kažem, i nešto što sam jako želela, tako da uglavnom su pozitivne i reakcije drugih i što je najbitnije, ja se osjećam jako ispunjena u poslu koji radim. Kada ste započeli vožnju, odnosno kada ste krenuli da radite u Novom Sadu kao vozač autobusa? Pa ovako, ja sam se u Novi Sad doselila 2012. godine zbog nekog sasvim drugog cilja, da kažem. Ovdje sam upisala pravni fakultet. Međutim, želja se isto tako javila tada kada sam se i doselila za vožnjom autobusa. S tim da dok sam, naravno, trebalo mi je vremena da obavim sve te obuke, polaganja, kako bih došla do tog posla. Tako da sam sa vožnjom počela zvanično prošle godine u junu mjesecu. I kakvi su komentari putnika kada uđu u autobus i ugledaju mladu damu koja sedi za volanom i sad treba da ih dovede do nekog određenog mjesta? Putnici reaguju pozitivno, tako da je to jako velika motivacija i to je ono što mi dodatno prija. Bukvalno je, na svakom stajalištu koje imamo u jednom polukrugu, uvek postoji putnik koji uđe sa osmehom, sa rečima pohvala. Već oni koji su se vozili više puta prepoznaju me, naravno, i opet vi divno vozite, svaka čast, tako da je dosta ohrabrujuće onako. Da li ima i negativnih komentara? Znamo da su nekada onako muškarci, da imaju više neko predrasude, da su žene loši vozači. To sam iskreno ja očekivala kada sam počela da se bavim ovim poslom. Međutim, sasvim suprotno. Muškarci su oduševljeni, da kažem, i čak prilaze sa zadnjeg dela autobusa da me pohvale, da kažu da sam jako dobra u tom poslu, da mi jako dobro stoji volan. Bilo je situacija gdje su mi prišli muškarci koji su također profesionalni vozači kamiona koji rade po inostranstvima i onda mi je dodatno značilo kada mi oni upute pozitivan komentar i kažu da jako dobro obavljam taj posao. Prva vožnja autobusa vam je bila baš u Novom Sadu, pretpostavljam. Tako je, da. Ovdje sam položila sve kategorije i ovdje sam stekla kvalifikacijnu karticu vozača i ovdje sam naravno i počela odmah da se bavim tim poslom. Da li je teško voziti autobus obzirom da je i dugačak, glomazan, da su poprilične gužve u našem gradu, da su radovi svuda na svakom koraku? Pa da li je teško? Jeste, ne mogu da kažem da je to ni malo lagan posao. Pre svega je psihički teško. Što se tiče samog vozila, ja opet kažem, kao i generalno za vožnju, čovjek mora da ima i talenta za to. Obuka se savlada i tako dalje, ali prosto mora da bude čovjek spreman i da ima svijest o odgovornosti, naročito kada su u pitanju teretna vozila i autobusi. Tako da više je psihički teško nego fizički. Fizički se to savlada, naravno to je sve iskustvo, pogotovo u gradu, to vožnja kroz grad je mnogo teža nego vožnja na otvorenom putu, tako da ako savladamo vožnju u gradu, lako je voziti na otvorenom. Pretpostavljam da ste nekako i u kontaktu sa ostalim koleginicama koje voze autobuse. Kakva one imaju iskustva? Jesam, da, nas nema mnogo u kolektivu, ali srećemo se, da tako kažem, pošto svi radimo u različitim smenama. Također pozitivne iskustva. Onda koleginice su već duže vrijeme u preduzeću, tako da sam od njih mogla čuti neka njihova iskustva u vožnji i podelili smo mišljenja jednostavno
što i meni naravno značilo, naročito kad sam se tek zaposlila, da čujem mišljenja što više ljudi, jer sam ja ipak bila nova u tom poslu. A kakve su kolege, da li su možda džentlmeni, kolegijalni, da li vam pomažu ovako kada nešto zaškripi ili kada treba neka pomoć? Što se tiče kolega, njih je mnogo više. Moram da kažem da jesu, zaista jesu džentlmeni, svi su uvek bili radi da pomognu. Kad sam tek došla, to su neke sitnice koje su više trebale poput displeja, poput nekih možda, da kažemo, mehaničkih stvari gde ipak treba savet kolege koji duže se bavi tim poslom. Zaista jesu, svi su dosta bili pristupačni i uvek su tu za pomoć što se toga tiče. Sad je onako malo čudno pitanje, ali rekli ste da ste došli zbog fakulteta, to je pravni fakultet. Nekako mi vozač autobusa i pravni fakultet nekako ne idu zajedno. Šta je onako preovladalo? Da li ostajete možda kada završite fakultet da postanete možda pravnik ili ostajete u ovom zanimanju? Pa to je ono što je uglavnom svima bilo čudno kada sam ja rekla da sam odlučila da se posvetim usavršavanju za vozača autobusa, s tim što su naravno moji bliski prijatelji znali i rodbina da je to ipak moja želja i ljubav prema autobusu. Šta ste me pitali, da li ostajem? Da, najverovatnije da. Mislim, 99,9% ostajem pri ovome što sam odabrala, jer prosto sam se više pronašla u ovom poslu, to je ono što me čini ispunjenom. Kad sednem za volan, to je to zadovoljstvo. Kako izgleda jedan radni dan? Da li radite po smenama? Kada započinje ona prva smena? Pa radni dan vozača u gradskom saobraćaju, bar moj lično radni dan, započinje u 4 ujutru. Znači, to je buđenje već u 3, jel? Što mi ne pada teško, iskreno da kažem. Čak šta više i volim te prepodnevne smene. Uglavnom radim dvokratno. Odradim jedan deo od 3-4 sata, pa od recimo 9 do 12 časova imam neku pauzu, pa onda ponovo odem i odradim 3-4 sata. Tako da nekad mi, da kažem, odgovara, nekad možda poželim da odradim sve što ranije, ali to je sad opet sve stvar kako je ko navika možda da radi. U suštini mi odgovara tako kako radim. Vikendom recimo radim celu smenu od 4 ili 5 ujutru do 11, tako da je i tu dan imam na raspolaganju i tako. Kakve trenutne autobuse vozite? Da li možda oni glavni imaju razumevanja s obzirom da ste žene pa vam daju onako novije autobuse ili vozite sve koje vam onako tog dana se zadese? Pa znate kako, uglavnom što se tiče autobusa, vozim solo autobuse, zglobni još uvek nisam vozila na liniji, a što se tiče modela autobusa vozim pa sve. Po potrebi, jednostavno. Naši otpravnici u voznom parku se ipak trude, zaista imaju razumevanja za žene vozače. Čini mi se da ipak nam daju autobuse koji su u malo boljem stanju i koji nemaju problema, da kažemo, da bismo što manje imali mi problema u saobraćaju. Ali naravno, razumijem i njih da nekad sama potreba saobraćaja namesti tako da prosto nekad dobijemo i stariji autobus, ali naravno nemamo problema, tu su uvek i službe iz preduzeća koje će nam uskočiti u pomoć, tako da. Da li imate možda neku posebnu relaciju koja vam se onako sviđa i koju volite da vozite? Ja vozim gradske linije u Novom Sadu. Pa najviše, recimo, moram da izdvojim liniju broj 1, Klisa-Liman, koja je dosta nekako lagana, da kažem, da li zbog najmanje skretanja širokih bulevara, recimo. Mada su sve tu negde, ne mogu baš nešto posebno da kažem da. Da li biste možda izdvojili neke probleme sa kojima se suočavate vi i vaše kolege tokom vožnje? Da li vam možda nešto predstavlja onako veći problem tokom vožnje s obzirom da ste vi zaduženi za bezbednost ne samo putnika u autobusu, već i ostalih učesnika u saobraćaju? Pa, kako da budemo iskreni, eto. Da, uglavnom su to, da kažem sad, velike gužve u saobraćaju i najveći problem je možda ipak manjak razumevanja od strane drugih učesnika u saobraćaju. Što pešaka, što najčešće automobila, naravno.
pošto su, jel, sam, kako su velike gužve, dosta vozača koristi žutu traku, da kažemo, koja je za javni gradski prevoz. Zaustavljaju se, uključe sva četiri pokazivača pravca. To nas ometa. Na jednom primjeru, recimo, da kažem, na jednoj raskrsnici mi izgubimo jedan semafor. I to se dešava na svakoj raskrsnici, mi tu gubimo vreme. I onda, naravno, nastupaju već neki drugi problemi i kašnjenja i tako dalje. Tako da ipak možda malo više razumevanja, jer mi ne možemo tek tako da kočimo, motamo, to su neke stvari, ipak vozimo putnike unutra, da kažemo malo više samo solidarnosti jedni prema drugima i to bi bilo to. Mislim da je to problem i ostalih kolega. Da li možda imate neku želju da vozite na neke duže relacije, možda da se profesionalno bavite vožnjom u inostranstvo? Da li onako postoji neka iskrica da biste hteli da se oprobate u tome ili ostajete nekako u gradskoj vožnji? Pa sad iskreno ne znam, ne mogu da kažem, nisam probala. Vožnja turističkih autobusa deluje primamljivo, ali zapravo ja sam ipak pri tome da ostajem pri gradskoj vožnji i u saobraćaju gde jesam, tu mi odgovara, nemam razloga da menjam. Tako da što se mene tiče, ipak gradski autobus. Da li je tačno da imate sve kategorije za sada što se tiče vožnji? I eto, šta vas je onako probudilo da izdvojite financije koje ste dali za sve te kategorije? Pa ovako, probudilo me više nekih interesa, što ekonomskih, što ljubav pre svega. Moram to da nagovestim. Prošla sam, moram reći, jedan onako i težak period kada sam se doselila u Novi Sad. Radila sam poslove koji me nisu ispunjavali. Radila sam u trgovini. Plate su naravno bile jako male, tako da je i to naravno bila motivacija. Šta me dodatno preokrenulo, recimo da kažem, situacija sa koronom koju smo imali nedavno, kada sam ostala u jednoj godini bez dva posla. I onda sam pomislila, definitivno se nadam da ću biti vozač, da ću raditi pre svega ono što volim, a da ću samim tim moći i više da zaradim, da ću moći jednog dana sebe stambeno da obezbedim, jel? Tako da su sve te onako grupno, svi ti ciljevi su me motivisali da skupljam što više novca. Tako da moram da kažem da sam jako ponosna na sebe, jer ja sam došla ovde, ja nemam podršku roditelja. Tako i sama sam uspela da i pod kirijom od plate koja je tada bila 30.000 dinara odvojim da skupim za polaganje kategorija. I da, tačno je da imam sve kategorije. Nemam, doduše, za motor. I onda sam krenula redom. Skupila sam najprej za C kategoriju, onda sam pomislila, pošto me to na neki način uzdiglo, dalo mi je više samopouzdanja, sljedeće godine sam već sebe častila, da kažem, CE kategorijom. I 2022. kada sam ispunila zakonski uslov za polaganje D kategorije, onda sam, naravno, imala sam do tad period 2 godine da skupim, tako da sam bila disciplinovana što se toga tiče. Odvajala sam baš onako dosta da skupim za polaganje i položila sam u januaru tu D kategoriju i krenula dalje na obuku za profesionalne vozače. Jedna divna priča. Ja vam se zahvaljujem što, iako eto, život donosi razne situacije, što sa osmehom, onako našminka, na uniformi, dočekujete putnike i trudite se da na bezbedan način stignu do svog odredišta. I nadam se da će tako i ostati i da imate samo pozitivne komentare putnika. Hvala vam puno, da, i ja se nadam. Hvala najlepše.